Nakaza, nakaza, glupa, ne svataš ništa, ograničena si, ograničena si, ajdi da pušiš, da li možeš da pušiš zbog pomirenja, da, izvini ako sam te nekad prvi, i ja s tebi izvinjavam, i ti mene što si prvi, da, izvinjavam, hvala ti. Nici još 2000 da mi daš, evo, da može, pa, evo, momci, tako se radi. I ko se to razrešio, nažalost, male budžete i za vas, doći ti još 1000 dinara, napravili su grešku, zašto male, pa stvarno nismo ni u kakvom odnosu. Ti meni jesi draga, jesi mi ti draga. Ali stvarno nismo ni u kakvom odnosu. Ne družimo se. Iskreno, ono što sam rekao kod drveta, što sam pričao ovako, ali nisam da sad imao priliku, iskreno, Zola, mislim da ne voliš Miljanu i da bolje plivaš sam kroz reality, što si pokazao prošle sezone. Mislim da mi je malo suludo što si prešao preko tih nekih stvari. Eto, to što je kao Miljana tebi loše uradila. Sada pričamo o Miljani. Dečko je zaslužio, kao svi mi, kakvi god da smo najgori na svetu, kad kažeš misli o njemu da je najgori da, ili da je dobar, a to je ono... Vidi ovaj šta viće ne mora. Ne mora zato što me vređa. Svako ko me vređa dobije no comment. A mislim da... Izvini Mikica, samo da čujem. Mislim da ti... Ne volim nju, da sam bolji sam. Da si bolji sam i da ne znam kako si je prešao preko tih nekih stvari. Što pa ne znam, nekako mi to više deluje kao da igra igricu. Isto mi tako deluje kao i da ti... U stvari ti njega voliš i to je problem što ti njega voliš što ne voliš bebicu i smatram da trebaš da ideš svojim emocijama i tvojim srcem, koliko gotovo bilo kovno i strašno po tebe, da li ćeš udariti glavu u zid ili ne, treba da ideš svojim emocijama, mislim da ne treba da, što sam rekao i Mari, da previše naglo utiče na tvoj život, da to apsolutno ne treba, da ne treba da ima nikakav uticaj na tebe, ti nju treba da poslušaš, to da li ćeš ti da usvojiš ili ne, to je već tvoja lična stvar, ja vidim da si ti iskren, da ti ideš srcem, samo mislim da nekim stvarima, kad su bila sudbinske listice, to sam rekao isto i pro komentarisu kad je bio Darko kod Darka na intervju, rekao sam da kod tebe vidim stvarno da se za drugovizi videla ta emocija, ali da kod njega iskreno nisam videla tu emociju. Da li je to neka njegova navika ili to ne znam, to ćemo videti kroz vreme. U suštini misliš da sam ja lik koji možda ima loše procjene, jer ako sam već po tvojom mišljenju bolji sam, a s njom sam, onda sam u lošoj procjeni. Mislim da ne treba da je na neki način, eto, možda, kako da kažem, zavlačeš iz te neke tvoje, eto, mislim da ljudi napolju, a i ja iskreno mislim, da ljudi napolju misle da si ti odličan reality igrač. I da je to stvarno i za mene za poštovanja, ali iskreno ne vidim neku emociju. Mislim da si karizmatičan, da imaš, razumeš, da nisi ovdje za džabe, ali da nemaš emociju prema Miljani, iskreno to mislim. A za tebe mislim da imaš emociju. Mislim, to već 5 godina dosta ljudi misli, tako da sad ni ona ne shvati pogrešno, imam potrebu izbog nje da kažem. A isto se ne slažem što je Marija toliko predstavna prema bebici, što vama na neki način, eto, i da ti si tu da dokažeš, ja imam pravo da mislim, ti si tu da dokažeš da li imaš emocije, ali je nekako mnogo suludo i što ona skače tu i što toliko brani, to treba da pusti da se pokaže sve, da se vidi, narod sve vidi, kao što kaže Mihić, isto tako sam rekao i bebici, da ne treba toliko da viče tačko ovo, ono, bla, bla, treba da vas pusti to. Dobro, simpatično to. Ja ne znam, ko to hoće reći, zbog nje najviše, da ne ispane, sad ustajem, pravdam se, nema potrebe. Već 5 godina ljudi to pričaju, pojedini, nema emocije, ono, tako da sam ja na to jogu. Ali sve jedno... Sad da ne ustajem, ja imam, znaš. I tebe ne treba da pokoleba ničije mišljenje, svako ovdje ima pravo da kaže, naravno. Slažem se, ništa, što se tiče mene, imaš ga za pravo skroz. I ko nije dobio budžet? Dobio i Petrući. Ko nije? Dobio je car. Dao sam Zvezdanu. Dobio je i car. Ko nije dobio budžet? Car i Zvezda. Caru sam dao, Zvezdanu sam dao. Dao možda ovo malo Petrući. Od palčice mama koji se hefta sa njom. Ko nije dobio budžet? Dobila. Kome? Dobio si, Marko. Jesi dao njemu? A Šarme? Jesi Šarme dao? Da. Šarme su radili one... Jesi svi dobili budžet? Zorica. Ronaldinho. Dobila je Zorica, što je s vama? Dođi sreće malo kod mene da se setimo naših starih dana kad smo harali crnogorskim primorjem. Mislim da su si... Može komentator. Moram da kažem Keriću. Evo, hoću da, jedno želim da stavim da rečem. A recimo neki normalni to, nema potrebe da se svađaš, Petre. Što se tiče i tebe, pa ovi koji se najavljaju meni... A nema šta da ne biti sve.
Zorici mi si dao. Dao sam Zorici, nemoj da meni pričaš šta sam dao, šta nisam da ti kao. Ja ti kažem, Miči, nisi dao ti ništa nego. Kako? Da. Eto. Keriću, o tebi stvarno nemam toliko loše mišljenje, s tim da mislim da se stvarno, da stvarno ideš prisrstvo prema nekim tvojim prijateljima, da im povlađuješ i da vređaš mnogi ljude bez osnova, kao što vređaš Miljanu bez osnova, da nemaš pravo to da radiš. Mislim da nisi spao, da, mislim da nisi spao korektan prema Tamari, ono što sam ti rekao, da, da tebi radi sujete i ego i da zbog toga nisi teo da kažeš ono što u stvari misliš. Istino, mislim da umeš eto da kažeš, da si ustao par puta i rekao ono što misliš. Mislim da možda više treba da ustaš ako želiš da ostaneš ovde. Nemaš potrebe da dižeš lažne preke. Što ovo, što ono, vidjet ćete vi mene kad bude ovo, kad bude ono. I to su, tako se vidi, znaš, si se mnogo, mnogo si se uzbudio, ne treba to da radiš. Nisam, samo sam nervozan. Budi smiren, zašto si nervozan? Pa, nervozan sam, brate. Zbog čega? Full face, svičava je top. Nerviram, svači prijatelj, ničiji prijatelj. Aha, aj sad reci još jedno. To je to. Evo ovako. Molim Miću. Može da će miksa to se troši da se ponovo gleda u peči. Ne. Ne. Ovako, Miću, ne znaš što ti nisam dao budžet, zašto si držao u ruci, mislio sam da sam ti već dao. Evo ovako, Miću, evo izvoli budžet za tebe. To je 3000, ne znam zašto piše 2. Ovako, Miću ovako. Ti ja i ja smo ulazili ovde i u sukobe i u sve to. Ja sam tebi već više puta govorio svoj stav povodom nečega. Ne znam koliko ćeš ti da ga usvojiš i koliko je to tebi bitno. Ipak si ti ovde stariji čovjek, ovde ljudi imaju prema tebi poštovanja. Imam ga i ja, ali iskreno ja ne mogu da dam tebi veliki budžet jer mi nismo... Nikakav problem. Miću, ja smo ok, odnosno uvek staješ. Stao si uz mene i stvarno ti hvala, ali... Naravno da ću uvijek dati ljudima koji ovdje treba da dobiju i da jedu i sve to i da ih podržim na neki način. Iskreno mislim da ti ni ne tražiš mnogo, niti trošiš mnogo para, da imaš bolju energiju od većine mlađih ljudi u kući. Već sam ti rekao da mi se ne sviđa što eto mnogo pristrasno možda braniš Aleksandru, što mnogo pristrasno daješ eto savjete nekim ljudima, što ih ne puštaš da budu, naravno, što ih ne puštaš da budu ono što jesu, nego ih nekako uvek kad nešto, na primjer krene Aleksandra nešto, ti kažeš pusti, nemoj to da priča, stani, pusti, neka kaže, neka bude ono što jeste. Iskreno ja ne branim Aleksandru, nego kažem. Nemoj to da braniš sa njom, da mogu ja da branim. Iskreno ti si čovjek sa stavom, malo mi je čudno eto što si blag, ono što sam već tebi rekao, što se tiče pojedinih tema. A vidiš kakva je sa mnom, onda vrlo, sad ću... Da, ti si, ja razumem to, ali si prethodni god je bio dosta surovi. Dobro, neće zavisno od... Razumem, znam da nisi ovdje došao da štitiš ničiji brak. Ništi, te znam za mene boli kura. Da, ali si prethodni godine to radio. Dobro, bilo tako, pa ne može biti sad da ništi. Vremena se mi je ne pet. Tako promenilo. Uglavnom, eto, imam poštovanje prema tebi i to je to. Imam ja, meni je drago da uvijek tvoji roditelji meni pošalju poklon. I naravno, to govori o tome da oni... Znači, tvoji roditelji vide odmah smatra prijatelj, tako. E, hvala mi. Sad je ovo bilo ovako, a... Dame i gospodo, pomaže Bog i dobar dan. Prije svega da kažem kom zlom mislio kuću im visio da znate u buduće, sada i nadalje, tako da znate što je toga. Palčice, volite, palčice. Hvala ljubavi. Evako, Neca, reći jednu stvar koju vidim kod tebe. Neca, tebi se obraća kovoj. Slušaj, mi će izvali. Želja tvoja da se istakneš u ovom realiciju ima moju podršku. Ja sam uvijek bio to da ti uspiješ i da se za neke stvari... Samo malo molim vas. Dobre. I da neke stvari Mićo, mislim da si ti ozbiljan čovjek i da ovo ne može da te poremeti. Hvala. I ja te tu podržavam u svemu. A se bojim da nisi već u nekim stvarima ne se govorio da nisi ozbiljno pregorio. Mislim da vrijeme i situacije kako se namjeste od čovjeka ovdje prave ono što je i što treba da bude. Nametanjem i traženjem u svemu prava i delne pravde nekad pogriješe i najbolje sudije svijeta, a ne ti koji si mlad za neki teret koji želiš da nosiš.
godine koje pred tobom treba da te pokaže da budeš ono što jesi. Polako, nigde ne žuri. Jedna stvar ću samo reći. Ti koji ovdje zagovaraš stavove i karaktere, dao si polovinu najveći budžeta osma koju si jebo ovdje sve na kameru. I to nikako nema da bude, to se ne slaže. Ajde, osobe... ljudima pare ili vlast. Mića priča, Mikica, nisi ti glas. Imam prava kao njegov potpuno, imam prava da kažem. Ali šta ti njegov drveni advokat? Imam prava kao njegov potpuno. Mikice, Mikice, sed vam. Mikice, Mikice, sed vam. Ajde više, brate dragi. Morao sam kažem. Pa, brate dragi. Izvini, izvini, morao sam. Ne daš da kaže ma, jebog. Izvini, ajde. Ne daš da kaže ma, jebog. Ne daš da kaže ma, jebog. Na tebe, Mićo, na Mikicu. Hvala, Ivane. Ovaj, dobro, ti si. E, mislim da, je, mislim, samo, mislim da si u tim stvarima ovaj, napravio neku grešku. Dva. Da, treba stati iza nekoga za koga smatraš da je povrijeđen, da mu je teško, treba pomoći. Ali kad neko to gleda sa strane, previše je to. Mislim, ovdje se pojedinci previše bliže neke samo momenta. Ja sam čutao, neca. Ja sam čutao. Ja neću kao ovdje, znači, pričam s tobom. Smatram da imaš talenat za neke stvari, ali mislim da se preforsirao, da se motor ugrio, malo klipove o Ladi, spusti malo sve na zemlju, sve će doći na svoje. Polako. Polako. Čuti sad. Znaš, dva, ne treba tebe niko da brani, nikad niko, kapiraš, ja govorim za tvoje dobro. Ok, ja imam 64 godina, imam 20 godina. Znači, trebaš neke stvari da nauči. Ja sam imao 20 godina, ja sam slušao ljude od 25 godina. Osnovno je pravilo da čovjek je kod tebe stari 40 godina najmanje. Treba bar i da saštaš. To je osnovno pravilo. To je život da sam polako. Polako sam. Stani polako. Peco, čovjek ti što ruto rijeko, gdje? Peca polako. E, ovako, peca. Peca. Peca, ovako da skaže. Peca. Da imaš, polačno, da imaš malo poštovanja, samo peca polako, sam polako. Da imaš malo poštovanja prema samom sebi. Poštovo bi to da izađeš ovdje, znači ja se savjetujem, prvo izađeš ovdje bez žute banke, dobro, znači ne poštuješ sebe. Polako, to je najbitnije, to je najbitnije. Znači da si glup kao konj. Znači poštaj neke ljude. Isto tako, nemojte da izađete kao braća Gleba i žute banke. To vam nije potrebno. Znači, budite prvo dobri prema sebi. A biti dobri prema sebi je poštovati sebe. A što znači, primite neke savjete, niste najpametniji. Znači, evo, kažem ti, prošli si ovaj ponedjeljak dobio strašne kritike. Pošto si kratno, i te kako što tebe da boli u jun mjesecu, i te kako. Pašće ti svaka će ti moja riječ i te kako pas na ovo, svaka moja riječ. Svaka moja riječ. Idi. Što ti ja govorim sada, ali polako sam. A pomoć će ga bata što imamo. Ovaj, dva, prošli smo ne doživio ozbiljne kritike, to dobro znaš. Bojim se da ćeš večeras doživiti još gore. Znači, objašnjavam ti. Zbog čega? Pa zbog stvari koje su, znači, ima ovdje dosta nelogičnosti, ali neću ja sada kao pojedin sad ovdje da udarim tebe, da ne. Znači, ja samo govorim, želim ti da postaneš neko ko će ovdje da ima svoju riječ, da ona ima težinu. Džaba ti je pričati uz vjetra ako ta riječ nema težinu. A što nema težinu? Pa očito ne nema zato što neke stvari sad, na primjer, sve zgazio. Ja, šta si govorio, na primjer, evo pitanje za tebe. Šta si govorio za Maju, za Alex, za Minanu? Ovo su vođe koje su radile iste stvari, samo iste polako, stvari. A sad je on vođa. Peca opet. Peca, ti se zaljubio, tebe kapiram. Peca, ti se zaljubio, tebe kapiram. Tebe kapiram. Čovjek je zaljubio, pravi greške, tebe kapiram. Evo ovako, a daš ti pomoć, a daš ti pomoć da se zvučiš. Ono će ti replicirati, prvo stvar, ja polako, samo da završi, neca. Pitao me čovjek, neca. Nećeš ti mene određivati. Neca, znači, ponavljam, ljudima koji su dao velike budžete, više od polovine si govorio najstrašnije stvari. Naravno, zašto sam im iskren prijatelj. Šta kažeš? Ja njih smatram prijateljima. I naravno da ću im dati velike budžete. Jedno su savjet, drugo su uvrede. Znači, ne sam pričamo realno. Ja ne mogu. Je li vama drago da vam dam 2000 i ružne stvari ili da vam dam 5000 i lepe stvari? Samo sjećam do čemu. Ja kad sam bio mali, jedan dečko zvao se Nikola. On je želio da postane advokat pošto po to. Slušao sam ovo. I pošto je advokat. A želio da postane ništa bilo ko. I pošto je advokat. Jedne prilike njegov je brat imao neki problem.
I došao on kod svog brata da mu se obraća, on kaže, molim te, nemoj samo da me ti braniš. Jesi me skapirao što govori? Njemu je rekao, njegov brat, nemoj samo ljudi, da ti, bojim se da ti čoveka. U svojoj želji. To nisi ti skapirao, mislim da je tvoja inteligencija bila dovedena znači, u pitanju. Znači, kažem ti, pa šta radiš? Polako, staloženo. Mislim da smo Martić tvoje inteligencije pričali. Sve će doći na svoje. Svaka ova moja riječ koju sam ti rekao je savjet kao odgovorni kao roditelj. Poštuj neke stvari. Poštuj ljude koji su od tebe stari, šta god već kažu, od tebe zbavljaju stari. I slušam priče, zato ne repliciram. Znaš, želim ti susreću ovoga svijeta. Hvala. I želim ti da jednog dana izađeš odavde kao što izlazim ja. E to ti ja želim. Ako zastupamo stavove koje ti miću, bolje da izađem sa nulom, ali... Ti samo zastupaj stavove i daj ovo što si danas pokazao stavove. Danas pokazao da stavove nemaš. Baš. Ako tražiš od Mikse da te poštuje 5 mjeseci, poštuj ti sebe samo mjesec dana. Ne znam, možeš sad pričati o pojedinca samo prije mjesec dana. Znači, samo ništa više. Odmah koliko studio... Ne, najbolje da ću dam Ivanu budžete koji je ovdje radio, što je u životu imao. I onda ću ja da pričam... Oće Sanje Grujić da... Ne. Evo. Janjuš se prvi javio. Janjuš se prvi... Izvoli Janjuš. Dobar dan. Evo ovako, ja ću prokomentarisati neću tvoj budžet bez jedne uvrede. Ja ove godine ne vređam nikoga, da znate. Moram reći da... Mogu sa, ja stvarno svakoga saslušam i kad komentariše i kad priča. Izvolim. Gospodine, šta da ti kaže? Pa reći ću ti neco ovako, dosta je to bilo bolje prošli put. Dosta si ti to nekako drugačije podijelio prošli put ovaj budžet. Moram ti reći da ovoga puta totalno si bio nejasan, ne nama, nego... Alo! Daj koji vam je kurac, brate, pa jeste vi na televiziji ili gdje ste jebote? Pa mislite da će vas ljudi shvatiti ozbiljno? Ko će da glasa za vas? Reći ću ti da si dosta... Kaži mi pod kojim rednim brojem si ti, pokaži prstima. 3. Dosta je to izgledalo prošli put bolje. Dao si ovaj budžet si dao osobama koje si govorio da su kurve, da su najgore, koji njima si dao velike budžete. Tetka Marija, ovo se ne odnosi na vas, da znate. Nego govorim za ove, da ne pomislite... Ima rekao da je da ne pomislite... Je pijana crvenka, pa tako je meni prije. Ne mogu, ja što tako se tiče Marije, govorio, ne bi to, nije ona pijana, ona je stvarno trebala da... Tako je meni rekao. Trebala je ovaj rođendan da proslavi kako treba i svaka ti čast, Marija. Meni je drago da si ovaj rođendan proslavio, ovo je tvoj rođendan bio i samo sreće da si... Januše, zahvali se juče za jagnjetinu i sir. Kad sam rekla da neću da sam... I žao mi je da sam znao da će onako biti, ja bi pio sa tobom. Iskreno da ti kažem i neka si se napila i treba da se napiješ jer... Stvarno, ovo je tvoj. Ovo je stvarno tvoj. Ne, to što žena se nije napila, samo je popila. Znači, Marija rodi, svi mora da ustanu. Tako je, Marija. Eto, jako bi ja mi zamolio moje... Mi će ovako su ljudi pričali i Sandri rešiti. Ovako su ljudi i Sandri rešiti pričali, nije da se upoređujem sa njom, ali je žena imala svoj stav. Pa su pričali njoj da je... Ja bi zamolio moje kraljice da stave sliku Marinu na našem profilu zajedničkom, jednu podršku. A snimit ću i pesmi, ja mogu se. Ne. Ja, ona, Marija zna koliko ja nju poštujem i kako sam je zvao kad je bila bolesna i sve to. Što se tiče budžeta, ozbiljno sranje, neco. Njesra. A da si ti dao 5000... Ma da si mi dao 70, njesra. Stvarno ti kažem, onako, evo vidjet ćeš večera šta će ti reći gledalci. Pa još koliko me boli ovo šta će reći. Pa prošli put nije bole ovo kad su rekli deca evo podeli ovo ono, razumeš? Njesra, brate. Meni je bitno sam ja rekao ono što mislim. Stvarno, ja, ne treba neke stvari da radiš ko što nasilu. A težina je u vašim postupcima. A ne, ja te ne vrijeđam, ja te neću vrijeđati, nego loš bu prodi, nijednoj osobi nisi rekao ništa konkretno. Iskreno ti kažem, evo, najiskrenije. Nije to, evo šta si rekao Brendonu ti ovo, razumeš? Evo ti ga Zvezdan. Sad mu reći šta si mu rekao. Šta sam je rekao Zvezdanu, ništa, ja sam pričao o Anđeli, a svakako Zvezdane... Tako da... Svakako Zvezdane i o tebi samo... Ajde, sad, evo. Niti sam se ja posrao. Baci tu vazu! Niti sam se ja posrao, niti bilo šta, lepo sam rekao.
Ajde, Majo, ti, molim te, pusti me ti. Tako da, ne mogu ja da komentarišem ovo, je otišlo u kurac, brate. Majke, mi iznervirat ćeš, nisi ti u pitanju. Izvoli. Gdje ćeš ti, druže? Pa joj ću pričam, sad ću da pričam o mojem boravku u Nemačkoj. Janjuše, klati se samo. Nema to, ja imam da imam pravo da pričam šta god hoću. Kaži konkretno, kad sam došao u Nemačku, to je bilo neđe početkom novembra. Majo, izvoli. Evo, ja bih zamola samo da ja kažem svoje mišljenje podijelim. Tamo su me dočekali ozbiljni ljudi, bilo je to...